Za 9 dana ova kapija biće otvorena. Školsko zvono osnovne škole Sremski front pozvaće 615 učenika. Podsećamo, protekle školske godine ova škola je renovirana i iz tog razloga verujemo da učenici nestrpljivo očekuju povratak, a mi ćemo sada proveriti kako teku pripreme. Školska godina je približava se i mi uveliko radimo na uređivanju učionica i uopšte enterijera u školi za doček naših đaka. Koliko je učenika prvih razreda koji su upisani ove godine? Ove godine upisali smo 63 učenika u prvi razred u školi u Šidu, a svečani prijem đaka prvaka očekujemo 3. septembra u ponedeljak u poslepodnevnoj smeni od 13:30. Nastava će se odvijati u 2 smene, smene se neće menjati, viši učenici će pohađati kao i prošle godine nastavu od 8 časova u prvoj smeni, a niži od 13:30 u drugoj smeni. U školi imamo i dodatne dopunske časove, razne sekcije, to se sve na početku školske godine organizuje u dogovoru sa đacima. Kakvi su planovi za ovu školsku godinu? Planovi su da u školama Berkasovo i Molovin đaci krenu u potpuno nove renovirane škole. Vi znate da su ove škole kompletno preuređene, ogromni radovi su urađeni na tim školama i pripremamo ih da 3. septembra prime đake. Vama najlepše hvala na razgovoru, a već narednog trenutka saznajemo da li se za polazak u školu pripremaju učenici. Da li si sve spremila već za polazak u školu? Pa jesam, fali mi sveska iz matematike. A šta je sve pripremljeno? Pa knjige, engleski, ostale sveske, torba. Da li se raduješ polazku u školu? Pa više se radujem zbog drugara, a ne zbog učenja. Ali uglavnom radujem se. Spremam je ranac, imam neke sveske kući pa ću možda njih da iskoristim i treba mi samo još knjige da mi dođu. Da li se raduješ polasku? Da, jako. Čemu, drugarima, učiteljici, novim knjigama? Pa svemu se radujem. Baš nisam spremila sam knjige, ranac i peretonicu, sveske ćemo još kupiti. Ti si sada đak prvak? Da. Da li se raduješ polasku u školu? Da. Čemu najviše, učiteljici i novim drugarima? Radujem se najviše učiteljici da saznam ko će mi biti u grupi. Kao što ste čuli, jedan broj učenika je već spreman, a za ostale je ostalo sasvim dovoljno vremena da to učine do polaska u školu. Inače, proverili smo, papirnice i knjižare u Šidu su dobro snabdevene školskom opremom. Torbe se kreću od 1200 do 5200 dinara. Peretonice su od 150 do 1200 dinara, a sveske se mogu kupiti od 20 do 90 dinara u zavisnosti od veličine. Septembar je oduvek bio izazov kako za učenike, tako i za njihove roditelje, posebno novčanike. Za sam kraj želimo svim učenicima sretan polazak u školu, a vama srdačan pozdrav!